Mnoge potencijalne kupce električnih vozila razočarala je vest da je novac namenjen za subvencionisanu kupovinu električnih vozila potrošen, pogotovo one koji su podneli zahtev još kad je bio sajam automobila, pa sad kad treba da dobiju vozilo, ispostavilo se da nema novca u budžetu. Međutim, sad imamo i jednu dobru vest da im saopštimo. Dakle, dobra vest je da je u petak, 29. augusta, Ministarstvo za zaštitu životne sredine na njihovom web sajtu zvanično objavilo informaciju da se nastavlja proces podnošenja zahteva za subvencije za kupovinu električnih vozila. Nastavlja zato što je 8. avgusta bila informacija da se obustavlja, odnosno prekida taj proces. Naime, tada je, prema našim informacijama, došlo do situacije da je potrošen planirani budžet za ovu godinu. Sada su obezbeđena dodatna sredstva i to je dobra vest, dakle, da svi potencijalni kupci koji su zainteresovani mogu da podnose zahteve za subvencije. Čuli smo da je taj iznos koji je dodatno opredeljen za tu namenu oko 70 miliona dinara. Je li to dovoljno? Šta mislite? Pa to je dovoljno da pokrije zahteve koji su u međuvremenu primljeni. Dakle, od negde prema našim informacijama polovinom jula se potrošio budžet planiran za 2025. godinu. To je inicijalno bilo 170 miliona dinara. Dakle, od polovine jula do 8. avgusta su i dalje primani zahteva i taj iznos koji je sada, dakle, naknadno odobren je dovoljan da pokrije već primljene zahteve i da se nastavi sa daljim prijemom zahteva. Mi mislimo da bi bilo dobro da je taj iznos i veći, zato što ove godine imamo jako dobru ponudu električnih vozila. Pored modela koji su nuđeni prethodnih godina od proizvođača iz Evrope, Južne Koreje, ove godine imamo i značajno bolju ponudu proizvođača električnih automobila iz Narodne Republike Kine. Takođe imamo i domaću Grande Pandu električnu, tako da neke su naše procene, odnosno prema jednoj anketi koju smo radili sa našim članicama, dakle, naše članice bi mogli da prodaju između 50 i 70 električnih automobila mesečno. Tako da ovaj iznos, dobro je da je obezbeđen, da može da se nastavi proces, ali mislimo da bi mogao da bude i veći.